da počnemo. Ja bih želela u ime organizatora konferencije da vam poželim dobrodošlicu na konferenciju posvećenu socijalnoj dimenziji u visokom obrazovanju. Naš današnji radni jezici će biti i srpski i engleski, tako da će gosti imati prevod, ali će gosti govoriti na engleskom jeziku, tako da verujem da to neće predstavljati problem. Konferenciju ćemo započeti obraćanjem gospođe Tatjane Cvetkovske, posebnim savjetnikom ministra prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, koji ćemo zamoliti da u ime ministarstva otvori konferenciju. Tatjana, izvolite. Zahvaljujem se, Marija. Poštovani kolege, izuzetno mi je zadovoljstvo što danas mogu da vas pozdravim u ime Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Danas HERE tim otvara još jednu u nizu značajnih tema koje se vezuju za visoko obrazovanje, a nekako se nadovezuju i na sve prethodne teme kojima smo se do sada bavili. Zašto je ova tema važna? Pa postoje najmanje, da kažem, neka dva osnovna razloga. Jedan je što živimo u ekonomiji koju nazivamo ekonomijom baziranom na znanju ili ekonomijom znanja, što znači da je znanje u centru, odnosno u fokusu, da se sve vrti oko znanja i onih koji to znanje nose i onih koji to znanje treba da obezbede. To je, rekla bih, jedan razlog. Drugi razlog je vezan za nekako, da kažem, lošu demografsku sliku u Evropskoj uniji, ali između ostalog i u Srbiji, a to je da sve manji procenat je onih koji to znanje treba i ekonomski razvoj treba da obezbede. Tako da mislim da dovoljno svemu tome, zapravo tome kakva je situacija kod nas govori i činjenica da mi za godinu u godinu imamo po 35 hiljada stanovnika manje. Znamo da je negde prosečne godine starosti u Srbiji su iznad proseka za Evropsku uniju. 2016. su bile 42,9. Tako da sve to govori u prilog činjenici da moramo nekako da uključimo veći procenat stanovništva u visoko obrazovanje i to je ono što, da kažem, je i negde tema današnja, s obzirom da ovde govorimo o većem obuhvatu onih koji su uključeni u visoko obrazovanje, bez obzira i na pol, na ekonomsku, nacionalnu pripadnost, na veroispovest i sve ostalo. Zašto sam malo pre rekla da se ova tema nadovezuje na prethodne? Mi smo se do sada već bavili negde i celoživotnim učenjem i ESPB kreditima, to su i kolege koje su vodile te module. To je opet sastavni deo ove teme, jer ako govorimo o većem procentu onih koji uključujemo visoko obrazovanje, onda se postavlja i pitanje neformalnog, informalnog učenja. Naravno, ima veze opet i sa finansijama, jer uključivanje većeg procenta, znači stanovništva, neki to rade po modelu potpuno besplatnog školovanja, neki kombinuju, opet ako govorimo o, da kažem, određenim stipendijama, postavlja se pitanje kolike su, kome se dodeljuje i slično. Tako da ovo će svakako biti, bar ja to tako vidim, još jedna korisna diskusija, s obzirom da sve ono što je rezultat ovakvih konferencija je nešto što dolazi do ministarstva i što mi svakako gledamo da uključimo, odnosno da imamo s jedne strane prvo vidu, s druge strane da uključimo kroz politike i kroz neke strategije koje se donose. Tako da svakako da vam želim danas i vama i svima nama zapravo uspešnu konferenciju i lepu saradnju. Hvala. Hvala najlepše gospođi Cvetkovski. A sada bih zamolila koorganizatora konferencije, predstavnika člana HERE tima, gospodina Vukašina Grozića ispred tima stručnjaka za reformu visokog obrazovanja da nam se obrati. Hvala Marija. Dobar dan svima. Želeo bih ja da vam poželim dobrodošlicu ispred HERE tima. HERE tim jeste tim profesora i studenta, sačinjen kako bi ministru prosvete zapravo bio podrška u kreiranju politike i u zapravo rasvetljivanju problema visokog obrazovanja. Ovaj tim aktuelni je formiran početkom godine, mandat se završava krajem juna. I s obzirom na to da u proteklih 6 meseci smo već radili, ja bih vam i kratko rekao šta su bile do sada radionice, koje su to bile konferencije i čime smo se bavili. Prvu konferenciju, odnosno ovakav tip radionice koju smo imali, jeste bio na temu celoživotnog učenja, priznavanja prethodnog učenja i bavili smo se studentskim opterećenjem u smislu ESPB bodova. Naredna konferencija koju smo organizovali u klubu poslanika bila je na temu internacionalizacije obrazovanja i na temu generalno međunarodne saradnje. I evo danas imamo priliku da slušamo socijalnu dimenziju u visokom obrazovanju. Također najavio bih danas da ćemo i u junu imati još jednu konferenciju gde ćemo se baviti upravo saradnjom sa privredom.
ali ne samo saradnju sa privredom, već generalno kako visokoškolske ustanove mogu da sarađuju sa svojim nekako prirodnim i logičnim partnerima, s obzirom da u DH polju to nije najčešće privreda, već su ustanove, pa tako imamo i neke primere međugeneracijske saradnje koji su skoro realizovani, što ste mogli vidjeti u medijima. O svemu ćemo o tome pričati, ali danas ova tema svakako značajna da pogledamo kakav je trenutno i socijalni status studenata i koje su barijere uopšte za uključivanje u oblast, u visokoškolske programe, ali i pored toga da vidimo šta sada ljudi koji su nekako onako recimo završili to, gde se očekivalo zapravo njih da su završili svoje visoko obrazovanje, znači posle 25. posle 30. godine, kakve su njihove prilike da se oni ponovo uključe i da i dalje budu u toku sa obrazovnim programima, da nekako ne zaobiđe ih obrazovanje i da visokoškolske ustanove ponovo otvore vrata za njih. Eto, toliko. Želeo bih vam danas prijatan i uspešan dan. Kažina, hvala najlepše. Moje ime je Marija Filipović-Ožegović. Ja bih žela da vam poželim dobrodošlicu u ime Fondacije Tempus, koja zajedno sa ministarstvom i timom stručnjaka organizuje današnju konferenciju. Žele bih ujedno da izrazim i oduševljenje što danas govorimo o ovoj temi. Zašto baš oduševljenje? Poneko će reći među vama da je to možda prejaka emocija za socijalnu dimenziju. Ali sa druge strane, ovo je tema koja je načeta kroz jedan od Tempus projekata, naravno kroz sistem visokog obrazovanja se provlači mnogo duže. I na tom primjeru projekta kojim je rukovodio Univerzitet u Nišu mogli smo da vidimo kako to izgleda kada postoji finansijska podrška da se određenoj grupi studenata koji možda inače ne bi mogli da budu u visokom obrazovanju, pruži pripremna godina podrške, oslobode se prijemnog ispita, kupe im se knjige, plati im se prevoz da dođu iz udaljenih mesta, jer ne žive svi u univerzitetskim centrima. I da ta deca mogu onda da se upišu, koristim termin deca, zato što na neki način mi jesmo odgovorni za buduće studente, iako naravno oni više nisu deca, mogu da se upišu u visoko obrazovanje i mogu da se upišu sa dobrim uspehom, dakle ne moraju da idu u onu kvotu, ona mesto do dva ili tri koja su rezervisana za studente podzastupljenih grupa i da ostvare, da nastave da ostvaruju dobre rezultate. Kroz sistem visokog obrazovanja postoji trenutno u Republici Srbiji nekoliko vrsta mera podrške za studente iz podzastupljenih grupa. Jedno od njih, kao što vrlo dobro znate, jesu kvote da neko može da se upiše mimo kvota ako se izjasni da pripada romskoj ciljnoj grupi ili eventualno ima nekakav problem, ali sa druge strane ne mogu da se otmem utisku da možda kroz sistem visokog obrazovanja nedovoljno vodimo računa o onima koji dolaze iz zaista siromašnih oblasti i koji imaju problem ili koji su roditelji, imaju decu. Dakle, nemamo dovoljno mera da podržimo te ciljne grupe. Kolege će kasnije govoriti o socijalnoj dimenziji i indikatorima u Republici Srbiji i o rezultatima istraživanja Eurostudenta, pa ćete moći da vidite i podatke zašto je bitno da obratimo pažnju na sve. Kao što je gospođa Cvetkovska rekla, vrlo nam je bitno da pružimo podršku generacijama koje dolaze, da će sve manje dece se rađa, pa će tako sve manje završavati i srednju školu, sve manje će moći da uđe u visoko obrazovanje, a mi želimo da povećamo obuhvat u visokom obrazovanju, ne da ga smanjimo. Tako da bi mogli da izađemo na kraj sa tom demagogijom koja nije preterano pohvalna u ovom trenutku za nas ako gledamo ulaz u visoko obrazovanje i njegovu ulogu. Naravno, ne treba 100% se fokusiramo na internacionalizaciju, ipak su nam glavni cilj domaći studenti i naše stanovništvo. Potrebne su mere podrške. Ovaj problem je prepoznat i u Evropskoj zoni visokog obrazovanja, gde negde socijalnu dimenziju, stručnjaci koji se bave socijalnom dimenzijom će mi oprostiti, što možda neće moja definicija biti prava, ali onako kako sam bar ja to razumela, kako je navedeno u nekim strateškim dokumentima, jeste da se kvalitetno visoko obrazovanje bude dostupno studentima, odnosno bude dostupno svima. Što drugim rečima znači da, pored toga što ćemo nekog upisati ili pomoći mu da se upiše kroz mere podrške, moramo da mu omogućimo da ostane u sistemu i da kroz raznorazne usluge od karijernog vođenja, mentorske podrške, imamo mere da taj neko ne izađe iz sistema. Tokom posete univerzitetu u Sorboni pre nekih 5 godina, bila sam užasnuta njihovom statistikom da je njima drop out, odnosno broj studenta koji odustane na prvoj godini studija, negde oko 45%. Šta su oni uradili? Rekli su, dobro, mi očigledno negde grešimo. Upisali smo najbolje, ali Sorbonu, složit ćemo se, ipak ne upisuju oni koji nemaju da se upišu. I 45% je u startu otpalo. Dakle, negde grešimo. Ili nismo pružili pravu podršku,
ili nisu dovoljno spremni za naše zahteve i onda su počeli da razvijaju programe podrške na koji način oni mogu da podrže studente, na koji način mogu da im pruže neku vrstu karijernog vođenja, ali vođenja u mnogo širem možda čak smislu od karijernog vođenja, dakle da se bolje snađu, da eventualno imaju dopunsku nastavu kad je to potrebno, da rade sa njima da bi što veći broj njih zaista tu ostao, jer im nije cilj ako su ih upisali da ih izgube. Interesantno je da je termin socijalne dimenzije u sam bolonjski proces, odnosno u čuvene ministarske sastanke u okviru bolonjskog procesa, upravo se jedan od njih održava u junu u Parizu, uveo zapravo studentski predstavnik 2001. kada je želeo da govori o uslovima studija kod kuće i mobilnosti. Sad, ta mobilnost, ja bih rekla da u našem slučaju šlag na tortu, naravno ona je vrlo važna u okviru politika, ima razloga zašto je ona važna, ali nama je pre svega u ovom trenutku, ja bih rekla, u našem sistemu bitno da omogućimo da studenti kod kuće na svom univerzitetu imaju dovoljno podrške, a onda kada dostignemo da budemo zadovoljni, možda možemo da planiramo neke nacionalne programe koje bi podržavali mobilnost ili da bolje upotrebimo postojeće. Budući da predstavljam i programe Erasmus Plus, ja ne mogu da ne kažem da je socijalna dimenzija, odnosno dostupnost visokog obrazovanja, uvek jedan od prioriteta za konkurisanje za projekte i da se definitivno neki programi podrške studentima i eventualno podrška studentskim službama i svim onima koji rade sa studentima uvek mogu finansirati kroz Erasmus Plus, ali da bi to imalo smisla, da se ne bi delimično završilo kao jedan od naših prethodnih projekata, neophodno da postoji održivost. I mi održivost potencijalno vidimo u eventualno novom sistemu finansiranja visokog obrazovanja koji bi obuhvatio i mere podrške studentima, a ne samo broj studenta koji na kraju upisujemo, broj knjiga u biblioteci i znate i sami na koji način uredba funkcioniše sada. Tako da mi je jako drago da postoji prostor za razgovor o nekim novim politikama. Verujem da ćemo od naših uvaženih gostiju čuti dovoljno informacija, dovoljno materijala za razmišljanje, pa vidjeti na kraju šta je ostvarivo da uradimo kod kuće.